uvodno izlaganje povodom predloga pokrajinskih skupštinskih odluka iz oblasti poljoprivrede podneće Branislav Bogaroški, potpredsednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Izvolite. Poštovani predsedniče, poštovani poslanici, nije baš lepo pričati o umanjenju budžeta, naročito kada se to tiče poljoprivrede, jer mislim da to jeste jedan od delova budžeta autonomne pokrajine Vojvodine koji je najbitniji i najzanimljiviji, ali želim nekoliko rečenica da kažem na tu temu i da skrenem pažnju na nekoliko detalja. Ukupno smanjenje budžetskih sredstava za poljoprivredu ovim rebalansom je 231 milion, ali usled povećanja namenskih prihoda po osnovu veće naplate naknade za odvodnjavanje od fizičkih lica, ukupno smanjenje budžeta za poljoprivredu će biti 211 miliona dinara, odnosno umesto 7 milijardi 690 miliona 490 hiljada, budžet će iznositi 7 milijardi 479 miliona 291 hiljada, što je smanjenje od nekih 2,7%. Ono što smo pokušali izmenama programa koje se nalaze danas pred vama da uradimo jeste da prvo jedan deo sredstava obezbedimo iz sredstava koji su namenjeni za funkcionisanje samog sekretarijata, dakle 37 miliona smo uspeli da umanjimo svoje troškove kako bi što manje oštetili programe namenjene poljoprivrednim gazdinstvima i uopšte u svim izmenama programa smo vodili računa da ono što smo već raspisali kao svoje konkursne linije, što smo zaključili ugovore, odnosno što imamo nameru ovih dana da privedemo kraju, donesemo odluke i zaključimo ugovore, ne bude oštećeno. Dakle, da obezbedimo sredstva, da isplatimo sve preuzete obaveze i obaveze koje smo po svom planovima i programima imali do kraja 2015. godine u potpunosti saniramo. 16 miliona je umanjen program selekcijskih mera, odnosno program stočarstva, 60 miliona program ruralnog razvoja. Ovde dugujem jedno dodatno objašnjenje, ovo su verovatno najzanimljiviji programi i imali smo nameru da u 2015. godini uložimo veće sredstva u stočarstvo, međutim zbog poznate situacije sa cenom mleka i mlečnih proizvoda, zbog poznate situacije sa otkupom svinja koju smo imali krajem 2014. početkom 2015. godine, došli smo u situaciju da interesovanje za konkurse iz oblasti stočarstva bude drastično manje nego što je to bilo prošle godine i nego što smo očekivali, tako da je izvesno već prilikom zatvaranja konkursa bilo da umesto 65 miliona za opremanje stočarskih farmi smo mogli da utrošimo svega 30 miliona, tako da taj novac smo mogli da alociramo na neku drugu poziciju, ali za samo stočarstvo čini mi se da šteta nije onolika koliko izgleda na prvi pogled. Budžetski fond za vode je smanjen za 20 miliona budžetskih sredstava, ali imamo i povećanje prihoda od 20 miliona namenskih sredstava. Budžetski fond za šume je smanjen za 11,5 miliona i savetodavni poslovi su smanjeni za 36 miliona. Takođe sam dužan da objasnim poziciju Pokrajinskog fonda za razvoj poljoprivrede. Mislim da ne moram da naglašavam koliko je taj fond bitan i koliko je njegova uloga bitna. U ovom rebalansu sredstva budžetska koje su namenjena fondu se smanjuju za 50 miliona dinara, ali će Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo već na jednoj od narednih vlada predložiti da se dobit fonda koja će za 2014. godinu iznositi negde oko 68 miliona u potpunosti opredeli za rad fonda, dakle da se ne uplati 50% tih sredstava u budžet autonomne pokrajine Vojvodine, te ćemo na taj način uspeti da smanjimo štetu po kreditne aktivnosti fonda. Sa druge strane, naša procena koja će biti precizna opet za nekoliko dana je da smo zajedničkim merama, odnosno sporazumom o tehničkoj saradnji kojim smo predvideli da oni korisnici sredstava fonda i kreditnih sredstava koji su obezbedili subvenciju od pokrajinskog sekretarijata su dužni da prevremeno ta sredstva iskoriste za vraćanje kreditnih sredstava fondu, će na taj način obezbediti još dodatnih 50 miliona za kreditiranje, tako da će aktivnost fonda i pored ovog smanjenja ostati na nekom relativno zadovoljavajućem nivou. U svakom slučaju, još jednom poželim da naglasim, znači da nijedna konkursna linija namenjena registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima neće pretrpeti štetu ili bar ne veliku štetu. Šta više, uspeli smo da preraspodelom sredstava u fondu za zemljište obezbedimo novih 47 miliona za sisteme za navodnjavanje. Imali smo
ideju da raspišemo konkurs na 270 miliona, međutim, zbog velikog interesovanja je sasvim jasno da taj novac neće biti dovoljan, tako da smo još 47 miliona obezbedili, što ja računam da bi moglo biti između 450 i 500 novih hektara, sasvim sigurno zavisi zašto nam se poljoprivrednici jave, znači novih hektara pod sistemima za navodnjavanje, dakle ukupno u ovoj godini 317 miliona za sisteme za navodnjavanje. Zahvaljujem se.